Veliki pozdrav svima i dobrodošli u drugu epizodu Mozart Piramida Radosti podcasta. Imali ste prilike već u prethodnoj epizodi da se donekle upoznate kako će sve to izgledati. Ova epizoda će imati malo jasnije konture, imaćemo tri šire teme, a od ove epizode imaćete priliku da čujete i odgovore na pitanja koje ste unapred postavili. Od sledeće epizode ćete moći i uživo da postavljate pitanja. Bavit ćemo se danas nekim malo ozbiljnijim temama. Počeo je fudbal u većini zemalja, konkretno u Engleskoj i Španiji, ono što je najzanimljivije. Pozabavit ćemo se pregledom vikenda, pozabavit ćemo se kao drugom temom derbijem vikenda, odnosno najzanimljivijom utakmicom, što je svakako bio duel između Liverpoola i Leedsa na Anfieldu, a kao treću temu označili smo VAR, s obzirom da je bilo određenih modifikacija i da će biti malo drugačije ove sezone nego što je to bio slučaj prethodne. Posebno, naravno, ćemo se osvrnuti na sve to kako funkcioniše u Engleskoj, s obzirom da je tamo bilo najviše problema. Ekipa u standardnom sastavu, Ivan Lončarević i Vladimir Novaković, pričamo danas o ovim temama koje sam rekao. Kad kažeš da je bilo manjih modifikacija, boga mi, meni u prvoj utakmici ove sezone u Premier Ligi bilo ogroman modifikacija, sudija je pogledao šta je napravio i ispravio svoju grešku. To je ono što prošle godine nismo videli. Znamo da Riley nije dao da se okreće monitori, pa je zbog toga to bilo sprečeno. Međutim, sada ima monitora i sudija je video i ispravio svoju grešku. To je, ja sam svačio da Riley nemaju para uspeh za monitore. Ne? Pa ne znam, ali ovo je meni najveći uspeh suđenja u engleskom fudbalu ikada. Čekaj, prvo je kolo, ja bih malo bio prezno. Dobro, to smo sačuvali za malo kasniju fazu emisije. Najpre da se pozabavimo najzanimljivijim utakmicama, odnosno utakmicama koje su obeležile ovaj vikend. To neće biti samo utakmice iz Premier lige, bit će utakmice širom Evrope i možda ona, ako izuzmemo Liverpool i Leeds, koja je najviše pažnja skrenula, ne samo zbog toga što su se sastali veliki francuski klubovi, jeste duel između Paris Saint-Germaina i Marselja i ono što se dogodilo na kraju utakmice. To totalni cirkus je bio, čitavu predigru je to imalo zbog incidenta koji je krenuo već u prvom poluvremenu, s obzirom da je Neymar vređen na rasnoj osnovi, pa je onda otišao da se žali svoje klupi, protivničkoj klupi, sudijama, niko ništa nije uradio i na kraju Neymar rešio da sam preuzme u svoje ruke pravdu, pa je malo udarao po glavama protivničke igrače, ali bit će to sasvim sigurno dobrano istraženo. Francuski fudbal ima veliki problem sa rasizmom, što je baš bizarno s obzirom na broj ljudi afričkog porekla koji igraju u francuskoj ligi, u francuskoj reprezentaciji, da je veliki deo njih i ti koji nisu francuski reprezentativci su lokalni momci rođeni na tlu Francuske i znamo da je Balotelli imao silne probleme sa tim dok je igrao za Nicu i niko iz saveza, niko iz lige nije mu stao u zaštitu. Ovoga puta je ipak neko ko je a mnogo veća zvezda, b daleko najbolji produkt što se tiče bilo čega u francuskom fudbalu trenutno, Neymar, i sasvim sigurno će kazna biti žestoka, ali to ne može da promeni ono što se desilo na terenu. Na terenu se desilo da je Paris Saint-Germain izgubio drugu utakmicu u sezoni, prva dva kola, dva poraza. I nisu dali gol. To je nešto potpuno nezapamćeno i sada već kreću priče oko toga u čemu je problem, kreću priče oko toga da li Tuchel već odlazi. Ljudi su igrali finale Ligi šampiona koliko pre, tri nedelje? Pa dobro, ali kada posjeduješ takav igrački kadar, nije baš dopustivo da ne daješ golove, ako ništa drugo, na utakmicama. Dobro, ali mislim da je i stvar, ne znam, kombinovanja tima pre svega. Ti pogledaš u ekipu. Pogledaš tim koji je igrao to finale, prva dva kola, virus, učinak na ekipu, onda nekako su izduvani posle poraza koji, čini mi se, ipak nisu očekivali. Niko ne igra finale da bi bio samo učesnik finala. Svakako to što nisu dali gol je najveći šok. To što su izgubili, ne mogu da kažem da je ogromno iznenađenje. Mržnja Marselja i Pariza je na svim nivoima već dugo traje i tim koji ima Olimpik sasvim konkurentan, i drugo, tukli su ih apsolutno od prvog trenutka utakmice i nešto je moralo da se desi. Da nije bilo rasizma, desilo bi se nešto, jer batine su bile zaista ogromne. Da, bio bi jedan crveni, ovako je samo bilo pet. Ono što jeste činjenica, Pariz meni najviše od svih ovih ostalih velikih klubova liči na United po jednoj stvari, a to je ta suluda razlika između prvih 11 i, na primjer, 15. igrača u timu. Oni na nekim mestima čak i u prvom timu imaju slabe karike,
ali zato onog trenutka kada nema bilo koga od najboljih igrača u timu, tu je toliko strmoglav pad da zapravo i ne čudi. Opet, naravno, treba imati i taj odnos realnosti, igrali su s najboljim timovima u ligi u prva dva meča, tako da možda i nije tolika drama kolika se čini. Ja zaista i dalje mislim da je 99% Paris šampion Francuske, ali definitivno zabrinjavajuća stvar za početak. Idemo dalje, prva utakmica nove sezone Premier lige pokazala je dve stvari, da Arsenal posjeduje organizaciju u igri i da Fulham apsolutno ne posjeduje ništa, deluje kao prvi kandidat za ispadanje iz lige. Dobro, šokantna je bila odluka da Mitrović ne igra, ne zbog fantazije u Srbiji, posebno i zbog odnosa koji navijači u Srbiji imaju prema Mitroviću, i mislim njegov ulazak u igru, imao je 4 duela, 2 puta je faul nad njim, 2 puta je razbio Gabriela, ono što nedostaje sve vreme. Drugo, ja ne znam stvarno tim u kojem je Denis Odoi, kičma tima, ja već ne znam koliko godina pričam o tome, to nije normalno, ali stvarno. Što se Arsenala tiče, da mi je neko rekao da će ući u sezonu kao Džaka i Elneny, kao par centralnih veznih igrača, i da to radi. Bio bih dobro, ali ima plan B bilo kakav. Pa dobro, mislim da je ključna stvar za Arteta od kad je došao, kvalitet veznih igrača se drastično promenio i odnos prema tome što radi, odgovornost. Neko je davno rekao da Džaka je kapiten svih timova kojima je igrao i reprezentacije sa razlogom, i da bi to moglo da bude, mora da ima organizaciju koja je logična i koju on shvata. Očigledno do sada nije shvatao šta se od njega očekuje, i zato je Džaka ključni igrač, bez obzira kakva su mišljenja o njemu. I u tom sistemu si Elneny uklopio, koji kod Emerija zaista, ja mislim da je bio 50. igrač u timu u ovom trenutku. Sad ove razne kombinacije sa timom koje se trenutno dešavaće se, mislim, mesec dana još, i da nećemo ni znati ko je najjači tim i najbolji tim, ali početak stvarno obećava, bez obzira što će Arsenal ostati bez drugog golmana danas, na primjer. Mislim da je za Arsenal najvažnije to što je uspeo da nađe neku vrstu automatizma. Pričali smo Darko i ja u onom kratkom Insta live-u kako je onaj Aubameyangov gol bukvalno replika gola iz Community Shielda, i utisak je da su našli način kako će svakako da daju golove kad imaš igrača kakav je Aubameyang. To naravno i nije problem, tako da obećavajući početak sezone, ne samo zbog ove utakmice, nego eto, dve ozbiljne utakmice u nizu su odradili vrlo profesionalno. Ako se osvrnemo na ono što je Fulham pokazao, zaista ispod svake kritike, odbrana veoma problematična, štoperski tandem izuzetno dezorijentisan, pogubljen, posebno Hektor koji je praktično u svakoj situaciji imao probleme. Ajde što je visok pa onda brži fudbaler, jer se na ovo smo ostvarili probleme, međutim drugi gol je primljen direktno preko njega sa 4 metra skoku, jer nije skočio u kaznenom prostoru, stajao je iza. Dobro, ali napravljena je bila blokada, pa, dobro, i ispio, okay. I tu naivan, ne samo on. Ali, ja, ali niko nije skočio. U tom trenutku u vazduhu je samo jedan čovjek. U ostalom, na toj distanciji od gola ta lopta može da bude i golmanova, on nije ni krenuo. Dakle, jeste se napravila svesno gužva da golman ne bi mogao da istrči, međutim, jasno je da je potrebna mnogo bolja organizacija. Drugo, Fulham ima mnogo onako snažnih, brzih napadača i tih ofanzivnih fudbalera u sredini. Međutim, bez Mitrovića oni nikakvu dubinu nemaju, oni igraju samo na krila, samo u širinu, bez ikakve koncepcije, fali tu mnogo i veznog reda, fali organizacije, i utisak je u ovoj ranoj fazi da Fulham nije napredovao ni malo u odnosu na onaj prethodni mandat, a čak čini se da su i lošiji u tom smislu. Tada su imali bar kvalitetniji sastav, ali ajde da sačekamo kad zaigra Nokart, kada Mitrović bude u startnoj postavi, kada Areola bude na golu, mada opet ne može golman da spašava ekipu ispadanja. I kada dovedu još 4 igrača u svakoj liniji pojedno. Pa, ali dobro, vremena za to bar imaju, da li će to uraditi, ostaje da se vidi. Idemo dalje, još jedna ekipa koja je pokazala da je ozbiljan kandidat za ispadanje, West Bromwich Albion, u drugom poluvremenu protiv Lestera, onako jedna rutinska pobeda za ekipu Lestera. Bilo je pitanje samo kada će postići prvi gol i na koji način, jer je tada bila onako ravnopravna utakmica, ali čim je primljen prvi gol, ekipa West Bromwich Albiona se samo uništila. Pa lepo si rekao malo pre za Arsenal da je došlo do rutine, da neke stvari znaš da će biti gol, da će biti dobre. Lester je majster toga. Znači, imaju 4 rutinske akcije za odbranu prekida, za kontre, za gol, i ne može da odbraniš apsolutno. Jedino što može da se desi da se Lesteru ne igra, kao što im se često ne igra u određenim periodima godine. U ovoj situaciji pre svega taktičko neiskustvo protivnika, naivnost koja je bila bezgranična, i
kvalitet koji nije postao na bitnim mestima su bili kažnjeni. Moj utisak je bio da je Leicester želeo da bi dao još dva gola, bez problema, bez nekog većeg truda. Meni je ni jedan od ova dva tima, ni Fulham, ni West Brom, ni malo nade nisu ulivali ni po tome kako su igrali u Championshipu. Bili su zaista timovi koji nisu za promociju. Što se West Broma tiče, mislim da je njihov problem malo suludi, zato što Fulham ima nekoliko igrača koji će odmah biti premier ligaški kvalitet. Najbolji igrači West Broma nisu premier ligaški kvalitet, a oni su oni koji su im pravili razliku u Championshipu, i tu je potrebna strukturalna promena i ne vidim način kako će Bilić to da uredi. Sad dolazimo do onog nezgodnog trenutka ulaska u premier ligu, kada je korona bila na snazi. Nemaš mnogo resursa da trošiš i ne smeš mnogo da trošiš, jer ako ispadneš to će bude prava katastrofa, i to čini se da za sada je najveći problem i za Fulham i za West Bromwich Albion, taj strah od velike potrošnje i ispadanja uprkos velikoj potrošnji. Posebno što se oba sećaju iz bliske istorije da im ni velika potrošnja nije pomagala. Dosta problema. Ćemo na treću, Englesku. Da, hoće li Mourinho izgurati celu sezonu kao trener Tottenhema? Četvoro ljudi je postavilo pitanje da li će dobiti otkaz. Pošto Tottenham zaista igra negledljiv futbal u poslednje vreme. Ono je najgori futbal u Premier Ligi što se tiče odnosa kvalitet prema prikazivanju. Okay, ti kad vidiš taj Fulham jednostavno ne zna, ne može da igra fudbal jer nije, nema resurse. Skockan da igra fudbal uopšte. Ali ovo što rade Spursi, i to od početka prošle godine, dakle praktično od finala Lige šampiona na ovu stranu i sa Poćom i sada sa Mourinhom, to je stvarno zastrašujuće. Uspeli su da nađu način da se Kane ne vidi na terenu, što je potpuno neverovatno. Duša i srce ovoga tima, svi znamo, nosio je broj 23, enoga sedi na klupi u Interu i okej, okay, ali nemoguće je da niko nema ni 20% neophodne kreativnosti da napravi da to liči na nešto. Meni je zanimljiva situacija bila kada je bilo još 0-0, dobar kontranapad je bio za Tottenham, ali je njihova prva prava akcija na utakmici, i Kane je utrčavao, ali nije lopta išla njemu, već je išla na stranu, Son je vukao kontru, odložio je, takođe dobro rešenje za Dele Alija, međutim Kane je poludeo u toj situaciji što nije dobio loptu, i u suštini je trebalo da je dobije, i nekako deluje da ne funkcioniše baš mnogo toga u igri Tottenham. Ja ne znam koliko ste gledali All or Nothing, ali meni onako dosta otvorilo oči priča već na osnovu one prve tri epizode u onoj tamo nedelji. Ti imaš utisak da je tu sve nekako veštački. Način na koji Harry Kane kao kapiten ekipe, prvo kako može Harry Kane da bude kapiten ekipe? To, čovjek koga ne razumeju saigrači, od koga bolje engleski upadljivo govori Son, a bolje govori čak i Orije. Ono što je glavni problem sa njim je što ima tu potrebu da on bude glavni i ima fucking u svakom obraćanju igračima pip, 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 pip. Znaš, mislim, je li ti to liči na Harry Kane? Meni ni najmanje. Ima tamo nekoliko igrača koji su mnogo više kapitenski kalibar od njega, i meni se čini da je on promašio trenutak da ode iz kluba na neko drugo mesto gde će se i on osjećati bolje, jer on ima osjećaj ovde da je najbolji futbaler u klubu, a na terenu se to ne vidi. Ali ranije nije bilo bitno ko je kapiten tima u kojem je Mourinho. Mislim, Mourinho je kapiten. Mourinho je sve u timu u kojem je on, bez obzira je tu Ronaldo ili je Rooney ili bilo ko drugi. Sad se nešto malo promenilo, kao da neki sedi tima Mourinho i dozvoljava da drugi iskoče u prvi plan, zato i problemi. Ne znam, ja, pitali smo baš da možda Levin planira prodaju kluba, pošto ovo tako čudno izgleda sve vreme, kao neki međukorak koji će... Vakum. Da, apsolutno, ne znaš na koju stranu će da krene. Kad gledaš tim, okej, okay, nije neki spektakularan tim, ali nije ni loš tim. Ti imaš u svakoj liniji bar jednog odličnog igrača i računaš da će kad tad neko iz te škole biti, ne Harry Winks, nego da će biti neko ko će činiti nešto konstruktivno na terenu i davati golove pre svega, ali nekako se ne dešava to već dugo. Do, mnogo igrača iz ove ekipe koji su ne tako davno igrali finale Lige šampiona. I izgubili nesrećno. Pazi, mislim, ali ti si izgubio Vertonghena i Eriksena kao ekstremno bitne igrače, a još nekoliko igrača ti je prevalilo onu crtu i već su debelo na putu dole, ali ono što je najveći problem je što njihovi ključni igrači koji bi sad trebalo da su u prime-u, Dele Alli, Harry Kane, ne da nisu u prime-u, nego igraju za tri klase slabije nego kad su imali 20 ili 23 godine. Everton, u dve rečenice. Pa mislim, ovo je jako lepo izgledalo, pogotovo drugo poluvreme gde stvarno je bilo pitanje samo koliko će im golova dati. Opet imamo situaciju prekid, sraman gol sa defanzivnog stanovišta gde čovek se između dva štopera skočio i video se od struka na gore sam,
ali opet što se svega tiče, što smo videli, jako lepo, i drugo stvarno je uživanje gledati onoga Hamesa, kako on miluje loptu, šta radi sa onim, ja ne znam koliko će on izdržati u Engleskoj, u smislu kad mu prva tri puta neko uleti i izvadi koleno ili šta god, ali ja bih volao da izdrži zauvek. Ali je stvarno uživanje videti majstora. Dobro, ovo je nikad bolja situacija za njega da igra u Engleskoj. Mislim, odnosno na sve ranije godine, bit će zaštićen maksimalno. Apsolutno. Tako je, još plus nemaš pritisak u klubu, znači može da se pusti. Ma bukvalno kao Kolumbija, totalno mislim, se osjeća tako. Da njima fali samo Žiru i znači, takav tip igrača da mogu zaista da odigraju jednu fascinantnu sezonu. No, ali bit će zabavno, ako ništa drugo, konačno Everton gledljiv za razliku od prethodnih godina. Idemo kratko na sve ostalo što se desilo tokom vikenda. Španci su počeli do duše bez Reala i Barse, pa samim tim nije toliko atraktivno. Granada Bilbao 2-0, Valencia Levante 4-2, da kažemo dve najzanimljivije utakmice. Pa ajde da idemo odmah na Valenciju. Gubila je Valencija, znaju svi šta se dešavalo tokom leta, šta se dešava poslednjih godinu i po dana, apsolutni raspad tima, sve što su mogli da prodaju, prodali su, još nije kraj prodaji. Omladinska škola, pričamo o La Masiji, svi pričaju o La Masiji, ali Valencijina škola je kategorija za sebe. To je ko Ajax i Barcelona u isto vreme, prosto nemoguće, svaki godin izbaci četiri klinca koji su čudo, koji vrede tri godine kasnije 30-40 miliona i sad su isforsirali još dvojicu, trojicu s onima koji su ostali. Da li je ovo neki pokazatelj kvaliteta? Pa teško je reći, mislim da je dosta rano, ali da svaka pobjeda u ovom trenutku stvarno daje neku nadu da nešto može da se uradi u buduće. Opet imat ćemo posebnu temu Mendeša i ostale stvari, ovaj klub koji je direktno vezan za Mendeša, njegov poligon B za razne stvari tipa šibicarenje, ali Valencija ima veliku podršku navijača stvarno i nezadovoljstvo je ogromno. Mislim da je ovo gigantski prvi korak koji ja nisam očekivao. Granada, pa ne znam, stvarno Athletic Bilbao, prosto je neverovatno, tolike godine juriš tog špica, a Duric se povukao, pošto zaista više nije mogao, i ostao je Garcia koji je ubedljivo najbolji napadač kog u timu imaju. Iñaki Williams je super, ali nije špic, on je onaj drugi, treći, koji će sa krila da pomaže, koga će da tuku, i sa Raulom Garcijom koji ima 33 ili 34, ja baš nisam optimista. Ovakve utakmice će, gubit će ovakve utakmice apsolutno svaki put. Od zanimljivijih mečeva širom Evrope, derbi Moskve je odigran, CSKA protiv... Tu je najvažnija stvar. CSKA je pobedio ekipu Spartaka 3-1. Istaći Vlašićevu dominaciju u Ruskoj ligi, dečko igra zaista fantastično, posvetit ćemo malo više vremena u nekoj od narednih epizoda tome šta se dešava tamo, ali Vlašić zaista sjajan. U Danskoj Danska porazi liga je krenula, i to na šokantan način. I Midtjylland su poraženi. Neverovatno. I Midtjylland i Kopenhagen u prvom kolu, i to Kopenhagen pregažen u Odense u 60 minuta, pa je na kraju smanjio, ali Midtjylland koji izgubio Cendrijuske rutinski 2-0, ljudi koji nisu gubili utakmice prošle godine uopšte, zaista šok. I da se samo osvrnemo i na Tursku ligu koja je počela pobedom Bešiktaša u Trabzonu 3-1, veliki pokazatelj, vraća se Bešiktaš, kao što se moglo pretpostaviti, tone lagano Trabzon posle svega što se desilo, bili su tako blizu titulu, nisu osvojili, i mislim da ove sezone četiri istambulska tima se bore za titulu tamo. To bi bilo to kada je ovaj prvi deo, kada je pregled dešavanja tokom vikenda bio u pitanju. E, sada prelazimo na derbi meč, najzanimljiviji meč koji smo imali prilike da gledamo za vikend. Mislim da nema nikakve dileme. Mi smo ovaj meč planirali svakako, ali posle onoga što se dogodilo na Anfieldu, sedam razloga više da pričamo o duelu između Liverpoola i Leedsa. Možda najpre da pričamo malo, ajde, o Klopu. Sad mnogi ljudi sve znaju, mnogo znaju i o Bielsi, ali eto, da se malo prisetimo, čovjek sa dva nadimka, jedan je ludak, jedan je profesor, i oba mu jako dobro stoje. Ta dva nadimka obično idu zajedno. Da, Bielsa kada je... Od oni koji znaju da rade svoj posao. On je sa 25 godina završio svoju igračku karijeru i počeo je odmah da radi u mlađim kategorijama Newellsa. Jednom prilikom je u 2 ujutru došao kod majke Mauricija Pochettina u kuću i rekao da on imao tada 12 godina, bili su zainteresovani da ga dovedu da igra za Newell, za mlađe kategorije. To je bilo neki 450 km od mesta. Tako je, Newell. Tako je. I onda je majka rekla, pa da, ali on spava trenutno. Međutim, on je rekao, ne moramo da ga budimo, ja ću samo da dođem da mu pogledam noge. Ako ima fudbalske noge, sve je u redu, doći ćemo sutra po njega, i ostala je istorija. To je jedan od primera kako funkcioniše mozak Marcela Bielse, koji je tih 10 godina obišao Argentinu milion puta uzduž i popreko da bi tražio
da bi tražio prave igrače, kasnije u seniorskom futbalu osvajao pre svega u Argentini, mada ruku na srce nije toliko trofejan trener, s obzirom da je mogao sa tim svojim znanjem da vodi možda i neke veće klubove. Ali ne sa tim karakterom. Činjenica je da njegove ekipe igraju posebno, činjenica je da je izuzetno studiozan, ali je činjenica da mnogi igrači to ne mogu da isprate i da umeju da zarate sa Bielsom u tom smislu, ali isto tako, kao što je Dostojevski rekao da su svi oni izašli iz Gogoljevog šinjela, tako su iz Bielsinog šinjela izašli Pochettino, izašao je Simeone, Guardiola je često išao da traži savete. Eto, to je jedan čovek koji je uveo Leeds u championship. Meni je najfascinantnije to što je on toliko dugo u Leedsu. Ako gledaš sredine gde bi mogao da radi Bielsa, očekuješ neku stabilnu sredinu da ga obožavaju, da će mu dati poverenje, ali ne sredinu koja se raspada svake godine pomalo, i sad Leeds je ispao idealna sredina. Skopilo se, ludilo se jedno, ludilo se druge strane, nenormalni potezi koji traju poslednjih ne znam koliko godine u istoriji Leedsa, ovi novi, na primjer 5 godina, i to je ispalo kao nešto dobro. Da ima podršku, da ima zaista maksimum obožavanja, da ima odrešene ruke, sad ovaj prelazni rok za Bielsine standarde, ovo se ne događa nikada, nigde. Ali gde i on nije dođe, gotovo. Ali nije gde gotovo. On dođe na utakmicu prvog kola i dalje nema ugovor za tekuću sezonu. Dakle, Bielsa je kao polu zvanično lice vodi utakmicu. Ajmo u utakmici. Kada je Liverpool dobio penal u 4. minutu, naravno svi smo imali flashbackove finala Ligi šampiona, paf, gotovo. Međutim, Leeds je više nego ikada pokazao na Anfieldu u ovih nekoliko godina sa Klopom da može da se nosi i da ih ništa ne zanima. Dakle, oni su igrali svoju igru potpuno. Svojih 4-1, 4-1 su primenjivali od početka do kraja. Oni nisu mnogo puta zapretili ekipi Liverpoola. Svaki put kad su zapretili, to je bio ili gol ili za dlaku gol. Dali su 3 gola, dali su još 2 gola koje su poništene opravdano zbog ofsajda oba ili jedan bio zbog faula, nije ni bitno. Ali u svakom slučaju, tako lako su pravili zaista smešnima ljude koji su najbolje odbrane u Premier Ligi, ljude koji su jedno od najboljih evropskih odbrana cele decenije, do te mere da su ih terali u neverovatne greške. Leeds ima fundamentalni problem, bez kapitena su izašli na teren je izašao momak koji u trenutku kada je Salah pucao drugi penal, zaokružio 300 minuta seniorskog futbala. Dakle, igrao je 215 minuta seniorskog futbala pre utakmice na Anfieldu, gde je bio startni štoper i pritom je bio najbolji defanzivni igrač Leedsa na utakmici. Calvin Phillips, apsolutno čovek koji on je tu gazda. Mora sve da fascinira. Ja samo pokušam da zamislim nivo njegovog samopouzdanja posle debija za Englesko, ali ono što je on radio, ako obratite pažnju, njemu je trebalo 10 minuta da prvi put pobegne Firmino na utakmici. 10 minuta mu je Firmino stajao na leđima. Da, igrali su mu pressing sve vreme. Kad je prvi put Salah ispao, kad je prvi put Firmino morao da istrčava da pomogne Salahu, ide dijagonala, tog trenutka dolazi lopta do Calvina, on ima vremena, dijagonala, pada gol. Pada gol, naravno, preko daleko najslabije defanzivne karike Liverpoola, koji je zaista kako igra na ovim utakmici. Ali cela ta desna strana je problematična. Nije sada da će Gomez mnogo da pomogne. Naprotiv, i cela ta situacija da je Gomez ispao smešan, da je Trent, kao i mnogo puta do sada, gde Van Dijk kasni i gde Alisson prima gol koji je možda mogao da brani. Drugi nije mogao da brani nikako, ali taj možda jest. I sad imaš situaciju gde Leeds praktično poklanja Liverpoolu 4 gola, jer prvi penal je, lopta nije išla u okvir gola, a drugi penal je, šta reći tek za ono, zašto startovati onako. Jedan gol primljeni, niko ne skače sa Van Dijkom, znači igraš protiv tima koji ima daleko najbolje organizovane prekide u engleskom futbalu, znaš da imaju postavke za sve to i znaš koje su postavke, vidiš prilikom stajanja, znaš da je ideja da Van Dijk koji ima Wijnalduma tu pored, koji ga čuva, da će on ići na skok, nikoga ne breni, i četvrti gol pada tako što Salah, imali su 6-3 u 16-tercu u tom trenutku igrači Leedsa, 6-2 je bilo na petercu, a Salah 6-7 metara sam. Ono je predivan gol, zaista šta je ono čovjek uradio, ali nedopustive stvari su činili i samo zbog tih nedopustivih stvari su ispustili bod ili čak pobedu na Anfieldu, nadrealna stvar šta je Leeds uradio. Ono što bih još istakao, to je način na koji su oni probijali sve što je Klopp poslao na njih, jer Liverpool igrao u principu
normalan fudbal kakav igraju. Ne, potrebe Liverpool da se prilagođava bilo kome. Oni igraju svoj 4-3-3, mada, pazi, Liverpool se prilagođavao na Community Shield. Liverpool je probao da igra sa mnogo višom linijom odbrane nego inače, sada se vrati u nešto normalno. I Liverpool je na kraju svojim glavnim oružjem iz prethodne dve sezone, a to je kad ti ne ide ništa, šutiraj, na kraju su došli do pobjede na taj način, ali i dalje apsolutno fasciniran način na koje Leeds bez problema tražio rupe na sve strane, gde kod onoga gola kod koga je Van Dijk napravio najočigledniju grešku, Keita ispao pre toga, Salah je ispao pre toga, gde kod onog trećeg gola ispao je mali ovi što je ušao, kako se zove, Curtis Jones, koji je ostao kao onaj poing futbaler, staje ovako i gledao kako se odvija akcija oko njega, svi oko njega trče, i gde Van Dijk odlazi neznano kuda i ostavlja čoveka samoga u sred 16 terca. Dakle, najveća nada mi je da će posle onoga što se City desilo prošle godine i ovo pokrenuti i ostale klubove da mogu da igraju protiv City i protiv Liverpoola hrabro, jer očigledno je da ima način da se probiju jedni i drugi. E sad, posle ove utekmice, recimo prošle godine Liverpool u prvom kolu igrao protiv Norwicha i Norwich je izašao tako da se nadigrava, naravno ne na ovako dobar način kao ekipa Lice, i naravno nisu... Lice nije nadigravao na taj način, Lice nije stajao visoko. Da. Norwich je tada izgubio 4-5-1, 4-1 mislim da je bilo. 4-0 bilo na poluvremenu. Da, na kraju su rutinski ispali iz lige. Leeds nije u istom košu ni približno kao West Bromwich Albion i Fulham u smislu ispadanja iz lige. Evo već u sledećem kolu igri u Leeds i Fulham, pa će to biti jedna jako zanimljiva utakmica. E sada, za Bielsine timove važi jedna stvar, s obzirom su njegovi treninzi često nesnosni, ne mogu igrači da izdrže. Pa su fudbaleri Marseja svojevremeno pričali tamo u sezoni 2014-15 kad su bili prvi na pola sezone, a na kraju su bili četvrti, da jednostavno nisu mogli da izdrže da ta ponavljanja, svaki dan isto, svaki dan teško, svaki dan trening se jedva izdržava, i da zbog toga njegove ekipe generalno padaju u drugom delu sezone. Kao Licu 18-19. Da, i ruku na srce, njemu je korona poprilično pomogla, s obzirom da je usledila pauza i nije bilo igre nikakve. I oni su od poslednjih 14 utakmica, ekipa Lice na 10 uspela da ne primi gol u Championshipu, što je zaista neverovatan podatak. I naravno, zahvaljujući tom izuzetnom finišu i zahvaljujući tome što je ekipa bila odmorna za razliku od nekih prethodnih sezona koje je Bielsa vodio svoje ekipe, oni su uspeli da uđu u Premier ligu, posjeduju kvalitet, neki igrači su napredovali značajno, dogurali do statusa reprezentativca, pod vođstvom Bielse. Sad, da li treba očekivati od Lica da nam svakog vikenda isporučuje ovakav spektakl? Pa mislim da sve što ste rekli stoji za pad na kraju i za treninge i zaista Diego Simeone. On voli da kaže, kažu igrači da on uživa u tome kad vidi da igrači, ne znam, povraćaju. Pa kao El Profo i Diego Simeone i mislim da. To stvarno i ima njih 10 koji pričaju nikada više. Mislim da s razlogom kupuje igrače koji možda nisu bolji, nisu talentovaniji od ovih koji imaju, koji su iskusniji. Mislim da on sada pokušava da napravi to kada dođe do pada, kad dođe do zamora, da ima odgovarajuće zamene. On je prošle godine imao dvojicu igrača iz velikih klubova iz Premier Lige na pozivnicama, nije jedini, kad je bio jedini. Jedan i drugi nisu uspeli da budu prvotimci, Edi je davo golovi ulazi, on nije menjao timove. I onda kad su ovi otišli, kad su povučeni od svojih matičnih klubova, on je ostao toliko malo igrača, tako da jeste korona pomogla da se oporave pre svega oni koji nisu bili u stanju da izdrže, ali ko može da ti kaže kako će izgledati ova sezona? Njemu je cilj da izdrži do Boxing Day-a, do nove godine, da vidi šta će da bude, imaš prelazni rok, Bogu hvala da dopuniš šta fali, imaš tada mnogo više igrača koji čini mi se svi razumeju šta on želi od njih. Da li su u stanju da izdrže, to ćemo da vidimo, ali veliki motiv, preživiš sezonu kod Bielse, ne povrediš se, ti si postao bolji igrač 50%, zaista. Da. Sjeća se Vlada šta je uradio Athletic Bilbao sa njegovim otkrićima te sezone, kako je u dve utakmice United masakrirao. Dan danas ti ljudi igraju, i De Marcos i Muniain i ništa nisu napredovali, moram da priznam, ali te godine, te dve utakmice, ja ne znam, izgledali to je... Izgledali su kao top 5 ekipa u Evropi, da. Bilo ti je stvarno, to nikad ne kažem, teško da gledaš onako United koliko im je nesnosno da igraju protiv takvog protivnika. Nisu znali što se dešava, Fergie gledao, nije znao gde se nalazi. Postoji jedna stvar oko Lica. Lic je u tom periodu kada nije primao golove. Lic je vrlo često zatvarao utakmice čim povede potpuno i gasio kada
kada bi našao protivnika od kojeg je individualno kvalitetniji. E sad, stvar sa Licom je što oni u Premier ligi će biti od malo klubova individualno kvalitetniji. I takav tip igre očekujem samo protiv ekipa kao što su Fulham, West Brom, pa onda ukoliko nađu nekoga na, na dnu tabeli ili ako nađu nekoga sluđeno kao West Ham koji će da izađe tog dana u nekom stanju pa će se raspasti, ali će sasvim sigurno morati da, da igraju ovim visokim intenzitetom. Ono što je olakšavajuća okolnost u, za razliku od nekih zemalja na kontinentu, u Engleskoj vrlo malo timova igre na prvu loptu konstantno. Leeds je pokazao da je u stanju da, da po 10 uzastopnih napada osvaja teren na, na prvu loptu i, i dok se timovi ne prilagode, ne postoji ni jedna ekipa koja je iole slično u engleskoj igre njima i to je njihova najveća prednost u ovom trenutku, što, što će zahvaljujući tome, znamo da, da, da u engleskoj timovi otprilike za jednu polusezonu skapiraju šta se dogodilo i kako da probaju da, da, da se suprotstave tome, pa onda zavisi od toga da li imaju kvalitet za to. Čini mi se da, da će Leeds, što reče Lonče, da, da do Boxing Day-a nakupe 25 bodova i posle ćemo lako. Nemamo mnogo vremena, ali moramo da posvetimo nekoliko rečenica ekipi Liverpoola. Dobro su započeli sezonu rezultatski, ali jedna stvar se nameće u poslednje vreme. U, u završnici prošle sezone na 5 ili 6 utakmica na svakoj su primili gol. Ok, to nisu bile toliko važne utakmice, već su obezbedili titulu. U Community Shieldu su primili gol, ovde su primili 3 gola. Jedna od glavnih karakteristika Klopovog Liverpoola u toj šampionskoj sezoni jeste bila čvrstina, jeste bila racionalnost, jeste bilo čuvanje rezultata, igranje na, na rezultat i u ostalom ne primanje golova, ali u poslednje vreme da li se nešto značajno menja u tom smislu ili, ili nije uzorak reprezentativan? Bizarna je situacija. On je hteo da dovede maltene alternacije za sve igrače iz odbrane. Nije hteo da dođe Jamal Lewis pošto shvatio je da neće igrati, pošto Roberts. Onda je došao mali Grk koji zaista neće igrati. I popio koronu na putu. Probao je da napravi isto to po desnoj strani. Probao je da napravi četvoricu igrača koji će igrati, ali ko će doći da bude treća rezerva u timu u kojem će sigurno da igra Van Dijk? I sad ima mali problem, niko tih kvalitetnih neće doći. A njemu treba baš neko ko će biti kvalitet, neko ko će biti uz, uz Van Dijk-a i onda gledaš s druge strane i učinak veznih igrača i Fabinja, svaka greška sada, sada upada u oči i svi koriste to i svi će, to što je Leeds bio napaljen ovoliko da igra, igra pressing 90 minuta, nisu oni jedini, ok, neki neće biti toliko kvalitetni, niti će moći da izdrže i sada ovaj prelazni rok, ukoliko ne dovede igrača za svaku liniju, nije dobar, nije dobar ni na jedan način i sada nije, ubih mikrofon, nije ovaj problem to što, što će on dobiti utakmice i primiti gol, ali ne možeš tako da budeš prvak. Zaista, kao što ste rekli, ne primiš gol, daješ, iskoristiš šanse, imaš najboljeg strelca, imaš najbrže igrača, sad nemaš nikakvu alternaciju. A imamo Kup Afrike u januaru koji čeka sve, koji će desetkovati mnoge timove, to nije dobra situacija. Mislim da je Klopp fundamentalno pogrešio juče u startnoj postavci jer mora da igra Fabinho, ne Keita, jer sa Keitom apsolutno gubiš bilo kakvu čvrstinu po sredini terena i kao što rekoh, kod drugog kojim je, čini mi se, ključni gol. Jer kad primiš jedan gol, ok, primio si jedan gol, ali kada ti se protivnik koji je došao iz nižeg ranga vrati drugi put u prvom poluvremenu, to, to je baš onako zvone zvone na sve strane. Keita je igrač koji ne može da igra tu, ja generalno mislim da je, do sada smo već videli da, da ne može da igra za Liverpool, ne može da igra na njihovom nivou i, i to je dodatni problem, ali su zarađali, mnogo su zarađali, zato što su oni prestali da igraju fudbal još tamo negde u februaru. Oni su užasno igrali poslednjih mesec dana pre korone, oni kad su se vratili sa korone, vratili su se u papučama, samo su on, on formalno osvojili titulu, čak im je titulu donao poraz protivnika, a ne ni njihova pobjeda, i, i čini se da još uvek nisu mentalno spremni. Seti se kako su ušli u prošlu sezonu. Našpanovani, bili su jedini tim koji je 100% spreman u trećem kolu. U ovom trenutku oni deluju kao da nisu ni 50% tu. Naša treća današnja tema jeste VAR, uvek zanimljiva tema, uvek ima o čemu da se priča. Od ove sezone u Premier ligi došlo je do određenih promjena, s obzirom da prošle sezone to nije baš funkcionisalo i sada je VAR u potpunosti pod jurisdikcijom FIFA. One stvari koje su se još, da kažemo, promenile kod offside situacije gotovo da nemaju veliki uticaj pomoćne sudije, oni moraju da sačekaju da se završi akcija pa da se onda pregledaju te situacije. Takođe, golmani više ne smiju uopšte da mrdaju sa gol linije, moraju da imaju kontakt sa gol linijom u trenutku kada se šutira penal. To su
neke od najbitnijih stvari kada je VAR u pitanju za novu sezonu. Možemo da se osvrnemo i na anketu koju su radili Englezi, pa onda da uporedimo sa ovim kako mi na to gledamo. Englezi rade ankete non stop za sve. I u februaru su radili anketu vezanu za VAR i tada je generalni stav bio publike da je VAR pokvario ugođene utakmicama, da je prosječna ocena bila 4 od 0 do 10, da ocenili su da su svi drugi sportovi koji koriste tehnologiju pri odlučivanju imaju mnogo bolje ocene, i ragbi jedan i drugi, i kriket, i tenis, i ne mogu setim šta je još ostalo od sportova, ali su svi 100% bili bolji. I onda su radili 26. do 28. avgusta jednu onako vrlo opsežnu anketu, preko 5000 učesnika, probrali samo one koji stalno ili skoro uvek gledaju utakmice i došli do vrlo interesantnih zaključaka. Generalno se smatra da je suđenje popravljeno. 50% ljudi misli da je popravljeno, 25% da nije. Međutim, 51% misli da VAR ne radi kako treba, 71% bi ga zadržao ali popravio, smatra se da je ritam znatno usporen, ali da kvalitet nije promenjen. Ono što je vrlo specifično, 72% je smatralo da je monitor pored terena neophodan. To je ono što je bilo najveća razlika između Premier lige i svih ostalih liga. Svi ostali su radili po FIFA-inom priručniku i glavni sudija je odlazio tamo zbog toga što je, za Boga, glavni sudija je taj koji presuđuje sve, ne može neko iz sobe negde tamo da ti donosi ključne presude, uvek mora taj koji je glavni sudija utakmice, samo je kod Engleza neko iz sobe tamo presuđivao svemu i onda je to dovodilo do zaista suludih situacija, jer nijedan sudija ne želi da kolegi ruši autoritet time što će da preinačuje njegove odluke, i tu se vraćamo na onaj slučaj sa utakmice sa Southampton Crystal Palace o kojem sam pričao u uvodnom delu emisije, gde je sudija isključio Walker Petersa i onda popravio svoju odluku jer su mu rekli nije, a mi smo zaista svi na osnovu prvog snimka već videli da nije crveni karton, i sudija je došao, pogledao jednom, vratio se, poništio odluku. I mislim da je to ogroman korak, to je najveći korak za englesko suđenje, gde sudija u toku utakmice priznao da je pogrešio. Još stvari o kojima su ljubitelji fudbala pričali jeste da žele da čuju, da vide šta sudija gleda tokom pregledavanja i da čuju šta pričaju, jer to je ono što u engleskom sportu je vrlo rašireno zahvaljujući ragbiju, gde ja mislim da se to najsavršenije radi. Ragbi sudije su nešto najdivnije što postoji, ljudi koji sve vreme komuniciraju sa igračima preko mikrofona, gde cela publika čuje kako ide komunikacija, i zato ragbi deluje kao 10 puta više fair sport nego fudbal i nego američki fudbal, gde nema tog stava ja sam sudija, šta te briga šta ja mislim, nego sve ide kako treba. Ono što ostaje kao čitava drama, to je kako gledamo na ove situacije sa odlukama koje su donete. Meni je ova ideja sa to ofsajdima, spuštenim zastavicama, stvarno soludarija jedna. Navikavali smo se, i mislim i prošle godine, radimo kup Italije manje više svi, i ta ideja kad sudija pomoćni pusti da se završi napad i vidiš ofsajd od 10 metara, ja to ne mogu da se naviknem zaista, i ne znam kako je igračima, kako je navijačima, tako da će biti potrebno mnogo više živaca nego ranije da se sačeka da donese odluka. Meni je samo za VAR, za analizu i ono crtanje one linije i sve, mislim da je tu napravljena velika greška. Bez obzira što ljudi hoće da znaju sve, ne treba da znaju sve. Ako je situacija da glavni sudija sada preuzima odgovornost na sebe i da VAR govori šta se desilo, on posle to analizira, samo dajte konačnu odluku, nemojte se svi pametni, ljudi nisu svi pametni, nema svrhe ovako, one linije su iritirale ljude zaista preko svake mere. Dobro, ali pazi, one linije prošle godine su iritirale ljude iz praktičnog razloga, zato što nisu delovale kao da ih crta kompjuter, nego kao da ih neko ko nema baš najbolje podešeno crta, pa jedna pod ovim uglom, druga pod ovim, i to izgledalo tragikomično. Ja se slažem, ali ne mogu, kako ti kažem, ne mogu ljudi da ti ne možeš izvući radne linije. Ne mogu ljudi da biraju šta će da gledaju. Znači, prvo, FIFA ima neke svoje smernice, Wenger odlučuje većini stvari koje će biti nove i primenjene, Bogu hvala, neko ko razume fudbal utiče na ovo što se događa. Onda to utiče na sudijsku, pa odnosno na ostale zaista mladi progres. Utiče na sudijsku organizaciju, na Rajlija, da ne može on da kreira kako će to da se primenjuje, nego ima tačno smernice kako će to da se primenjuje. Znači, već je to malo promenjeno sada značajno. Drugo, podmladili su sudije opet, jer ova stara generacija, nikada se nećemo rešiti Jonathana Mossa i ostalih, to je činjenica zaista. Čovječe, radio sam u dva dana Jonathana Mossa i debelog Masona, če on je liku ima veći stomak od mene, on je nemoguće, on je i dalje sudija. Kad već kad pričamo o stomaku. Imao sam prilike da
kada je to bilo, prošle, pretprošle godine, da imam jedan onako veći intervju sa Miloradom Mažićem i on je čovjek sa kojim stvarno može da se priča. On je fizički spreman. O svemu i svačemu, je sad on je najspremniji sudija u Premier Ligi ovog trenutka kad bi sudio. Iako je prebacio godine već sada te i više se i ne bavi suđenjem. On sam kaže da je za njega najbitnija bila fizička priprema, a ovo ostalo će sve doći. On, njegovo mišljenje da je glavni problem engleskih sudija tokom mečeva da oni ne mogu da stignu na situacije i da ne mogu zbog toga dobro da ih procene. Jer je ritam Premier Lige neuporedivo. Da, izuzetno je brzo i kasne na određene situacije i da je to popriličan problem kada je Engleska u pitanju. Imaćemo prilike ove sezone takođe da gledamo te linije. Takođe njegov stav je kada sam ja pomenuo eno poništiše gol zbog 2 cm ofsajda, sad on kaže pa dobro ajde koliko da odredimo onda da sme čovjek da bude u ofsajdu, da bude metar u ofsajdu ili 20 cm ili pola metra, koliko je dozvoljeno. Ja oko geometrije ne bih dao bukvalno ni ono mikrometar odstupanja bilo gde, ako je lopta prešla liniju, prešla je, ako je faul unutra, ako je offside milimetar, jer to je stvar koja ne zavisi od uverenja. Dakle, to je stvar koja kaže pravila, ako imaš način da izmeriš to, nađi način da izmeriš to i to je to. Međutim, ovo sve oko slobodnog sudijskog uverenja će zaista biti veoma zabavno, počev od toga što se sada ništa ne priča o rukama, a videli smo da u raznim zemljama i razne sudije, čak i u međunarodne utakmice donose razna pravila, pa su nešto penali, nešto nisu penali. Imali smo pre neki dan penal da je čovek udario loptu u nogu pa u ruku, da je suđen penal, što je potpuno mimo onoga što je preporučeno da se sudi po novom sistemu. Ono što mene takođe zanima, imali su još jednu jako lepu temu na ovoj anketi. Niko ne želi da se vraća bilo šta dalje od 60 sekundi. Dve trećine ljudi smatra da ukoliko ne može, ukoliko prođe 30 sekundi da je prošlo. Meni je 30 sekundi sasvim dovoljno, jer retko koja akcija se gradi duže od toga, tako da ne treba preterivati u tom smislu. Sad, nisam primetio da je VAR toliko unapredio fudbal da mora da bude toliko neophodan. Ono što je jako zanimljivo, fudbal je najpopularniji sport na svetu, jel tako? Ajde, o tome može da se diskutuje ili ne. Svi ga igraju. Ali svi treba igraju, ti baš malo stvari da bi igrao. Svi ga prate i prenose, svi gledaju. Fudbal je sport u kom ima najmanje poena, a najpopularniji je. Što znači da je poen, odnosno u ovom slučaju gol, od vitalnog značaja. Dakle, ne znam, u košarci bude 150-200 poena, u ragbiju bude 60-70 poena, u tenisu je poen na 20 sekundi. To su neki, da kažemo, najpopularniji sportovi. U fudbalu ima najmanje poena, a najpopularnije, što znači da ljudi iščekuju taj poen, odnosno gol. To je uzročno-posledični odnos. Ako im oduzmeš... Manje poena, veće mogućnosti iznenađenja. Ali ako im oduzmeš taj poen, gol, koji su već oni sebi pripisali i obradovali se zbog toga, to poprilično može da utiče na samu strast prema fudbalu. Pa ne samo to, nego daš gol i raduješ se. Da. Onda ti kaže, ma ne. Pa nema gore od toga. Ne znam, stvarno. Pa ja, ti kad vidiš to, više se niko ne raduje. Krene onako, tribine, oprezno, da. Pogleda levo, desno, gledaš, čeka sudiju. Da li sudija radi ovo? Ako radi ovo, nemoj da se raduješ polako. Ubili su malo taj deo zadovoljstva. Tu piramidu radosti ubili su. Piramida radosti, da. Ali hoću da kažem, nema mnogo logike u tome da fudbal bude najpopularniji u tom smislu, jer najmanje dešavanja bude najčešće na fudbalu, ona dešavanja koja su bitna. I onda sada i ta dešavanja, odnosno te ključne situacije, dovodiš u jedan ozbiljan znak pitanja. Dobro, to su dešavanja vezana za golove, ali mislim svako od nas ko voli fudbal zna da je fudbalu moguće i dešavanje vrlo daleko od mesta zbivanja, od gola samoga, i da je to jako, jako zabavno i većina stvari zapravo koje mi se svide na utakmici se desi, a da golovi nisu ni u blizini. Tako da nemoj mi te argumente negledača fudbala koristiti, molim. Pa vidi, veliki broj čekam ljudi... Čekam 60 minuta na gol. Veliki broj ljudi koji gledaju fudbal, gledaju ga zbog golova. Sad ne, to... svi želimo golove, naravno, to je cilj igre, nego... Razumem ja šta ti hoćeš da kažeš, ali verujem ti razumeš šta ja hoću da kažem. Dobro, znači VAR neophodan ili nije?
Za mene apsolutno neophodan. Nije čak ni pitanje, ovo je 21. Darko? Vek i moraš da koristiš tehnologiju u tome što radiš. A teško mi je da se odredim prema VAR-u. Stvarno baš mi je teško. Čini mi se da je to da je previše vremena potrošeno, a da se nije došlo do potrebnih rezultata da bi me u potpunosti ubedili da je to neophodno. Smatram da jeste neophodno, ali da je zaista potrebno da to bolje funkcioniše. Ne voli niko prekide, ne voli niko čekanja. Ja lično bih uveo štopovanje vremena u fudbalu. Imaćemo to kao jednu od tema sigurno, da ne bude više zadržavanja i maltretiranja. 60 minuta živog vremena, da. Pa mnogo je 60. Nema, niko ne igra sada 60 minuta živo. 54. 52, ko naše emisije. Da, ali ajde, pričat ćemo i o tome, jer realno... Smo mi u stvari avangarda futbola, pošto trajamo 52 minuta, pa možemo, koliko živog vremena treba da trajemo. Potrudit ćemo se da tako bude. Ali, da, VAR je potreban, ali je potrebno da bude u dobrim rukama i da se radi sa njim kako treba. Dobro, mislite li da je VAR ovakav kakav je do sada pokvario ugođaj ili popravio ugođaj ili... Pa za mene je pokvario ugođaj, zato što nekoliko situacija je bilo gde je stvarno uticao na neke odluke i na neke dešavanja, a da možda i nije bilo tako. Ok, kada VAR ispravi nešto što je očigledno i kada doprinese pravdi, da tako kažemo, ali dešavalo se, Boga mi, da pogledaš VAR i da se iznerviraš kakvu odluku sudija donese. To je već ozbiljan problem, jer ako se već gleda VAR, ti očekuješ da odluka mora da bude besprekorna, dakle da ne sme nikakva greška. Bilo je ovog vikenda takvih stvari gde su ljudi odgledaju šta se dogodilo i onda sudija uprkos tome sudi upravo suprotno od toga i svi se pitaju, ok, koje smo mi slepi, šta se dogodilo. Ali verujem da ćemo imati prilike da pričamo o VAR-u još tokom ove sezone. Ostalo nam je još nekih 5 minuta. Pa da damo prostora i našim gledalcima. Koja je opcija bolje protiv Liverpoola? Man press, jer nemaju dominantnog driblera, a tako se zaustavlja Firmino koji se spušta u sredinu, ili klasično odbrana u dubokom bloku, jer se tako ostavlja manje prostora, ali ekipa više živi u svom 16-tercu. Ko pita? Ivajlo iz Makedonije. Da, dobro pitanje. Pa dobro, sad to za dribling je malo, ovo kolo, Richarlison ima najviše, pa onda Mane i Salah sada, okej, mislim... Ne mislim da to što nemaju driblere baš skroz istinito, ali mogu da razumem šta je hteo da pita. Mislim da nema tačnog odgovora kako napasti i kako igrati protiv Liverpoola. Mislim da treba... To čini mi se najozbiljnija tema u modernom futbolu, jer protiv svih ostalih ekipa tačno zna šta rade, a Liverpool je najteže pročitati. Da bi mogao da igraš kao Leeds, moraš da imaš taktičkog genija i igrači koji to mogu da sprovedu. I pre svega da imaš Calvina koji će da gura sve njih, da ih pumpa, da idu napred. Gledam, na primjer, ove timove koji će igrati misioni futbol kao Arsenal, kao City, protiv Lica. Jedva čekam te utakmice. Svake godine do sada rekao bih da Arsenal gubi bez problema tu utakmicu. Sada malo bih da sačekam. Mada je to bilo zanimljivo. Calvin je imao, recimo, imao pet ili šesti broj pasova tek u ekipi. Peti, da. Da, Liverpool je njega uspeo da koliko toliko odseče, ali kada bi on dobio loptu u rupi, a to stvarala se rupa na toj poziciji zadnjeg veznog usled presinga Firmina i ostalih. Pa i sa druge strane. Imao je toga što su mu... Zamisli sada situaciju, umesto Calvina da imaš Džaku i da igraš isti takav futbol protiv Liverpoola. Ne znam, pa dobro, sa Džakom nikad ne znaš kako će se šta završiti. Šta će prvo da mu padne na pamet? Ne, za Lici najveća opasnost to šta se dešava kad gube lopte. Ako imaš timove koji mogu da ih kazne, tipa Leicester, i o mene ne bi znadilo da se Lici Leicester završi 0-8. Ali opet timovi koji, ili protiv Uniteda recimo, ali ekipe koje ne znaju da kazne kroz kontru situaciju, Lid stigne da se vrati nazad, oni su jako disciplinovani oko svega toga. Ali recimo da treba visoki pressing probati, to mi je recimo prvi izbor. Da. Ako već mogu da biram, kako? Kad smo već kod toga, Alex se pita kako očekujete da će se Lid pozicijalno prilagoditi utakmicama sporijeg tempa, kako će to izgledati u kombinatorici i šta može osim individualnog kvaliteta protivnika jedan na jedan da im pripreti. A s obzirom da Bielsa i da je imao i aferu zbog toga, maksimalno skautira protivničke ekipe, mislim da će biti mnogo, mnogo prilagođavanja u tom smislu. Ja verujem da on počeo se sprema za Premier Ligu nekad u aprilu. U martu 2019. Pa to, tako da mislim da nećemo gledati uvek ovakav Lic kao što smo gledali protiv Liverpoola. On je pokušao to što je prvi gledalac pitao,
Dakle, pokušao je da ih, da ih pritisne i to je dalo dobar rezultat, ali su, ali su loše branili prekide. Veliki broj golova su primili. Sve su primili. Sve su primili, posle prekida. To je nešto... Korner, slobodnjak, penal. Nadaš se da ti si igrač neće okliznuti, nadaš se da nećeš primiš gol iz kornera, nadaš se da nećeš primiti gol iz penala i tako nekih stvari. Ove, kada pripremaš utakmicu na taj način. Zvučiš dakle, kao da, da si u FSS-u, a? Idemo dalje. Sve si kliknuo. Idemo dalje. Okej, okay. Da li je Alcantara potreban Liverpoolu i šta bi tačno donao u igri? Mislim da je on idealan futbaler za Liverpool. Jesi siguran? Pa ja mislim da jeste, stvarno dobro. Mislim da jeste. Ko bi odrađivao posao, na primjer, onoga što radi Fabinho u defanziji? On je trkački. Pa dobro, neka... Onda bi morao da rotira malo... Ali mislim da nije to pitanje. Mislim da je pitanje da posle ovoliko godina Liverpool mora da se promeni. Da Liverpool mora da ide dalje. Mislim da će to biti drugačije igra Liverpoola sa kvalitetima koje ima Alcantara i da će to doneti pomeranje matene u svim linijama. Ne možeš da igraš isti futbol sve ove godine. To ima limit svoj. Koliko će patiti Harry Kane s obzirom da kako stvari stoje u Spursima, nema igrača koji može da gurne zadnji pas? Mislim da će to biti frustracija ozbiljnih tokom sezone i da će biti on, mnogo... On deluje kao da će do 5. oktobra da traži... Biće mnogo, deluje da će biti mnogo nervoze oko svega. I ja onda, mislim da bi za njih bilo dobro da, da mu nađe u klubu koji će da ga brati. I onda Daniel Levy vraća Eriksena posle svega, to bi zaista bio spektakl. Ja mislim da im je ovo posljednja šansa da ga prodaju za neke pare. S obzirom na to kojim je... Ma da, ali sad... Kojim drži kasnicu, uopšte me ne bi... Ali niko sada ne daje mnogo velike pare, nije trenutak kako za... Kako ne daje? Čekaj da vidiš da Barcelonu neko... Čekaj da vidiš Paris Saint-Germain posle dva poraza, pa kako će da reaguje. To bi bilo to... Ovo i kada je, ne radi posao. To bi bilo to kada je, kada je ova epizoda u pitanju, imali ste prilike da, da vidite rekapitulaciju i da čujete rekapitulaciju vikenda. Ubrzali smo se malo, a? Pa da kažemo da jesmo, očekivamo. Ne još onoliko koliko treba, ali nije ali, ali dobro, za, za drugu epizodu biće to sve bolje. Pričali smo i o meču između Liverpoola i Leedsa, pričali smo i o nekim modifikacijama samog VAR-a u Premier Ligi. Naravno, sledeće nedelje ćemo ponovo biti tu sa vama. Kada se bude završio vikend, odabraćemo one najzanimljivije detalje. Kreću Nemci, kreću Italijani, igraju dve Borusije, to je odmah kandidat da bude naša odabrana utakmica, ali vidjet ćemo još šta sve ima od ostalih utakmica. Kreću City United da igraju... Ja bih samo dopunim da urade subscribe na naš YouTube kanal, da će biti dodatnog sadržaja uskoro. Čim krene, ne samo to, nego čim krene live... Dakle, u ovom trenutku iz tehničkih razloga još nismo mogli live, pre svega zbog toga što Englezi iz nekog razloga igraju dve utakmice ponedeljkom, i to u našem terminu. Ali čim krene live, sva pitanja će biti moguće samo preko našeg kanala na YouTube-u, dakle, samo ćemo na to odgovarati. Dakle, od sledeće nedelje krećemo uživo. Imate prilike premijerno da ovu epizodu gledate u ponedeljak od 23 časa. Na Sport klubu 1 će biti premijerno od 23:30, ako se ne varam, kada budu utorak uveče, kada budu Italijani, odnosno kada se bude završio teniski dan u Rimu. Zahvalnost još jednom našim saradnicima iz Mozarta. Gledali ste drugu epizodu Mozart Piramide radosti i vidimo se za nedelju dana.